priča kada je možda bila po nečijem osudom? Pa generalno, ja stojim iza Teodorinih postupaka od samog početka. Ja mislim da je Teodora i tekako pokazala svoju nezrelost. Ja zaista se trudim da budem objektivan, bez obzira što sam joj brat. Iako je pokazala u nekim situacijama da jeste zrela, ona ipak nego ko ima 20 godina i zato sam i bio kategorički za da, da ode u zadrugu, jer mislim da je ovo jedno veliko, veliko iskustvo za nju i njenu karijeru dalju. Što nije ni strašno biti nezreo za 20 godina. Apsolutno, apsolutno. Što se tiče tog njihovog odnosa, na primjer, bilo je tu nekih ljubomornih, nezrelih scena. Mislim da te njihove čarke, te njihove svađice. Tako, od samog starta svađali su se pa su se mirili jedno 14-15 puta. Ali sve je to u jednu ruku i slatko, zato što zaista mislim da je život ispred njih. Kada kažeš njih, misliš na njih dvoje zajedno. Tako je. I da li veruješ da će ta veza da opstane? S obzirom da je jedna od stvari koje često oni koji ne vole Teodoru u zadruzi, da kažu, ma, ona će njega da šutne, čim završi zadruga, jer on njoj služi samo da bi uspela u karijeri. Pa zato što je Teodora generalno dominantna. I u životu, i u odnosima, partnerskim odnosima, i generalno. Tako da se možda stiče takav utisak, ali Teodora i tekako voli Anđela, i tekako poštuje Anđela, i ja jesam za njihovu ljubav. Da li će uspjeti posle zadruge, ja to ne znam, niko to ne zna, ne znaju ni oni. Tako da ja navijam za njihovu ljubav i podržavam i pozdravljam sve Anđelove fanove ovom priliku. Kao i Teodorine, naravno. A sva ti Juri. Ja moram i da te pitam. Kako ste, kad tu krene neka čarka u vezi sa Teodorom i pojedinim zadrugarima, posebno kada reču o Maci i ne znam koje još, odmah se uhvate za ono što je bila i tema, naravno, medija u celom regionu, a to je njeno prijateljstvo sa Ćazimom Koksom, ne znam koliko puta su ga pomenuli više u zadruzi, kada je ona rekla ljudi više utiče čoveka na miru i potencirala da je i Ćazimova devojka upoznala zapravo nju sa njenim tadašnjim momkom. Pa meni je drago što Teodora emotivno to ne doživljava previše. Mislim, Maca je tu jedna od retkih koje skreću pažnju na to. Sad iz kog razloga ja ne želim da komentarišem. U svakom slučaju, da, postoji ta priča i ja kao brat ne poričem da ona poznaje Ćazima, ona je bila na snimanju spota u Poreču, moja devojka je bila sa njom, zajedno su upoznale Ćazima, tako da apsolutno znamo tu priču, znam šta je radila, poznajem sestru, znam šta bi uradila, šta ne bi uradila, znam zašto je otišla tamo i šta je postigla. Tako da mene lično mnogo ne dotiču te priče što se tiče Ćazima, a malo više možda roditelje, pošto su roditelji kao roditelji, je li tako? Pa ne bi volili da se priča negativno o njihovoj čerki. Ja tako to ne doživljavam, jer zaista poznajem i siguran sam u svoju sestru i tako da apsolutno imam poverenja u nju. Svakako. Ali moram da vas pitam sada sve za sve reakcije roditelja. I Teodorina Malavoj pozdravljamo, naravno, i gospođu Nadicu, i Teodorinu mamu i tatu. Da li, kako ona sada, da li se navikla, da li spava sada, više sećamo se svi onog prvog razgovora koji je tako... Pa sad baš i ne gledam. Ali sećamo kada je bila u studiju i rekla da je ponosna na svoje dete, iako se dešavaju stvari koje negde su, pa kad bi nas sve stavili pod lupu 24 sata dnevno... Pa njeno raspoloženje od samog starta zadruge je nekako gradacijski išlo na gore. Možda je sumnjala kako sve to ide, zato što je bukvalno posle 8 dana stupila u tu emotivnu vezu sa Anđelom, pa je bila možda skeptična, jer zaista je moja mama neko ko nije folirant i reći će u lice sve što mislim, iako si možda najrođeniji. Tako da, što se tiče toga, ja to pozdravljam, a što se tiče roditelja, mislim da je to sada mnogo, mnogo bolje nego što je bilo na početku. Mnogo su manje zabrinuti i danas je to mnogo opuštenija atmosfera u samoj kući. Svaka čast, pa da na... Što kada sjeća, živim se čovjek i da sve navi. Hvala. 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 Hvala.